u školi prvi razred tri godine išao, jedno braćo, ja u drugi prišao. Ja u drugi prišao, nekakva me uhvatila kriza, drugi razred kod mene repriza. Kod mene repriza, o sramote ja često ga plaćem, jer u treći razred ne uskačem. Razred ne uskačem i u drugi tri godine išao, opet je da ja u treći prišao. Ja u treći prišao, kad u treći ja vraćao za viri, pa u njemu četiri na miri. Četiri na miri, braćo, nima živa je istina, tri razreda za 10 godina. Za 10 godina učila me gospojica sina, od kad mene porodila nana, nije sam je vseg vidio i sana. Yeah!